Tehnička škola zadnjih godina zaista je doživjela jednu finu pozitivnu ekspanziju kad je upis učenika u prvi razred u pitanju. Zašto to kažem? Zato što stvarno imamo dobra područja rada i odlične profile. Kada zadnjih 10 godina unazad pogledamo, procenat učenika sa listom želja samo se povećava da bi prošle godine 65-66% svršenih osmaka izrazilo, da tako kažemo, upisalo u onu listu želja, na prvo mesto je stavilo tehničku školu u Pirotu. Znači, oni veruju tehničkoj školi, veruju ovim obrazovnim profilima, oni su kompatibilni, dobri, uspešno mogu da završe srednju školu, mogu da se osposobe za život, za rad i svakako deca mogu posle naše srednje škole da studiraju. To su ta funkcionalna, primenljiva, upotrebljiva znanja na neki način. Prošle godine, i ovaj podatak moram da vam kažem, već nekoliko puta smo to, znači, izneli u javnost, 86-87 učenika sa prvom željom nije moglo da upiše tehničku školu, zato što nisu deca imala dovoljan broj poena. Mi smo i prošle godine, kao i ove godine, u našem planu upisa ponovili ista područja rada, iste obrazovne profile, znači 174, odnosno sada bi trebalo da budu 6 odeljenja, 6 x 300 je 180 učenika da se upišu u tehničkoj školi, ali vidjet ćemo, kao što rekao ste, ovih dana na sajtu ministarstva nešto se pojavilo šokantno što se tiče tehničke škole u Pirotu. Ja se nadam da je došlo do neke zabune, da će nešto da se u korist pre svega đaka i dece promeni kada je u pitanju plan upisa i da će svakako potpuno ispravno i legitimno oni dozvoliti nama to odeljenje pri području rada mašinstva i obrada metala, to je tehničar za kompjutersko upravljanje, da deca svakako mogu i da upišu ovaj obrazovni profil. Šta će tehnička škola ponuditi? Mi smo već ponudili učenicima 8. razreda. Pri elektrostruci mi imamo odlična 3 obrazovna profila, da tako kažem. Elektrotehničar informacionih tehnologija, koji je do prošle godine bio ogled, sada on prelazi u redovan sistem i bit će 30 učenika primljeno, onda dolazi elektrotehničar za elektroniku na vozilima, 30 učenika će biti primljena i kod tehničara mehatronike takođe 30 učenika će biti primljeno. Kod saobraćaja, eto, postaje de klasika, jedno tehničko odeljenje tehničar drumskog saobraćaja je 30 učenika i vozač motornih vozila takođe 30 učenika. I sada je ovo, da kažem, trenutno goruće naše pitanje. Pri mašinstvu i obradi metala imamo jedno tehničko odeljenje, to je tehničar za kompjutersko upravljanje i tu smo svakako planirali 30 učenika da upiše. Da li ste možda imali neku najavu iz ministarstva da će se ovo desiti ili vi rekli ste da ste bili dosta iznenađeni kada ste čuli? Svakako smo bili dosta iznenađeni, pomalo je šokantno i uznemiravajuće, jer na ovaj način mi gasimo jedan profil, jedno područje rada, što po meni to uopšte ne zaslužuje ni lokalna samouprava, ni grad, ni škole, i što malo pre rekao ste, mi smo, kad je u pitanju mašinstva i obrada metala, postali lideri na ovim prostorima, nema takmičenja, a da se naši učenici ne pojave, nema ni regionalnog, ni republičkog takmičenja, a da učenici ne donesu po neku diplomu, nagradu, osvojeno prvo, drugo ili treće republičko takmičenje, bez obzira da li su u pitanju bravari, strugari, limari i tako dalje, ili kada je u pitanju tehničar za kompjutersko upravljanje, sam profil, modeliranje, AutoCAD i tako dalje, i tako dalje. Naša deca stvarno osvajaju fantastična prva, druga i treća mesta. Imate i sve moguće uslove u školi što se tog profila uopšte i tiče, posebno tog profila? Imamo sve odlične uslove u školi, mada moram da napravim retrospektivu i da kažem, ako je neko gubitnik, tehnička škola kada je plan upisa u pitanju, možda i najveći gubitnik, nekoliko godina za redom nama su skidali odeljenja i kad je u pitanju elektrotehnika, trogodišnje odeljenja, što po meni takođe nije u redu, i instalatere, i montere, i mehaničare za termičke
i rashladne uređaje, kako mi to kažemo, divni zanati gde deca mogu posle 3 godine da pokrenu sobstveni biznis, preduzetnički duh, ma jednostavno da imamo dobre, kvalitetne majstore na ovim našim prostorima. I oni su nekako najbliži tom dualnom obrazovanju, svakako. Najbliži su. I gotovo jednom nogom su u toj dualnoj priči. Pri mašinstvu i obradi metala takođe su nam ukidali odeljenja i automehaničar, i instalatere, i bravare, i strugare, i tako dalje, i tako dalje. Zadnjih 10 godina zaista ne možemo time da se svakako pohvalimo. Ali ja se nadam da će ministarstvo imati razumevanja, sagledat će vrlo ozbiljnu situaciju i ja mislim naknadnim obraćanjem direktora i nastavničkog veća i lokalne samouprave i da kažem privrednicima grada Pirota koji zaista zavise, jer mi decu školujemo za privredu na neki način, da će da pomognu i nama, i školi, i gradu, i svakako ministarstvu, da dozvole upis kad je u pitanju tehničara za kompjutersku upravu.